Neredin je selo koje, koliko je meni poznato, postoji preko 300-400 godina. Postoje neki zapisi od davnina. Šta biste vi mogli da nam kažete o svom selu? Pa ja bih vam rekla, prvo je veoma lepo selo, nalazi se u samom podnožju Fruške gore. Ljudi su vedri, duhoviti, vispreni, pravi su Sremci, vredni, radni ljudi. Selo je, pa mogla bi da kažem, dobro sad već u današnje uslove, ali bogato, sređeno selo za selo, koliko se to može reći. Moji Neradinci nastoje da selo i srede i preurede, da unaprede selo koliko moji Neradinci. Ja sam član udruženja Aktiva žena Srce Srema Neradin, pa smo i tim putem dok sam ja tamo bila pomagali smo, učestvovali u raznim manifestacijama, donatorskim nekim organizacijama, uglavnom moje selo kao selo, ne zato što je moje, ja ga jako volim, mislim da je pravo jedno fruškogorsko karakteristično selo, kažem, sa ljudima koji su vrlo vredni, vrlo karakteristični i pravi Sremci. Imala sam priliku da vidim one čuvene lagume u samom selu i okolini sela. Da li i vaša kuća ima koju lagunu? Pa moja kuća nema lagum, zato što je moja kuća ide sredinom sela. Sa leve i sa desne strane ja se sećam tih laguma. U tim lagumima su nekad živeli nekoliko porodica cigana smo mi imali, ili Roma, svejedno. To su veoma drage naše porodice koje smo mi voleli i koji su se ljudi saživali sa nama, i to su bili, kao da, kako bi rekla, stvarno naši. Kao prve, stvarno, moj otac je čak umeo da se našali, ali to je interesantno. Kad mi kažu, ti si, kad sam bila devojčica, zdrava, prava Sremica, rumena, kaže, kako si, Ljiljo, lepa, kaže, tebe je rodila Rujka Ciganka. Znači, kod nas su Cigani ta porodica koja je bila, izuzetno lepi ljudi bili. Tako da su oni živeli, oni su se posle preselili u jednu kuću na bregu, pošto je Neradin brdovit, da bome. Tako da su ti lagumi ostali prazni, s tim što ja znam za jednu kuću koja se nalazi, to je jedna mala kuća, kada se izlazi iz Neradina, ali ne ovaj glavni put, nego jedan sporedan put. Tu je bila jedna mala kućica u kojoj je živela popadija. I ona je čak posle završila, koliko se ja sećam, u tim lagumima, jer je ta kuća mala, bila stara, popustila pod zubom vremena, prednji zid je i pao. Ja, koliko se ja sećam, da je čak ona jadnica tu završila. Znam da je popadija bila, kako, šta, čija, to se ne mogu da setim, to bi možda nekog morala ovako da pitam, ali eto, toliko mogu da kažem da je stvarno, oni su sad verovatno i zarušeni, ali tragovi postoje. Jedan kućerak u Sremu, zidan je od blata i zinata, s pogledom na jablanovo granje i salonom za plakanje. Iznad njega vinograd u bregu, podrum čuva kuće zvano Đole. U kuma su treznili od vina, pa je Đole sada čina. Malo mesto Neradin krije brojne istorijske podatke i činjenice.
ali u jednoj ulici u Neradinu ostaće zauvek zabeleženo da je u toj maloj sremskoj kući baš na tom mestu živela porodica Kunić. Zidovi kriju brojne srećne, ali i tužne trenutke o kojima Ljilja kaže. Ovo je moja porodična kuća, gde sam se ja rodila, gde sam provela najlepše dane svog detinjstva do jednog izvesnog vremena. Bilo je stvarno lepo, kao i svako dete, radovala sam se životu sa svojim bratom, sa svojim roditeljima. Brat je otišao u školu, ja sam krenula nekim svojim životom. Svi smo bili srećni, raspoloženi i kao i sama, što sam kao i dete, bila bezbrižna. Međutim, iz vedrog neba je grom udario, potrefio je našu kuću, našu porodicu Kunić. Moj brat je stradao, otišao na onaj svet. Valjda je Božja volja bila takva. Nastavili smo dalje da živimo, da se borimo. Ja uz i moji roditelji, uz moju veliku podršku, su nastavili svoj neki život da žive. Ja sam svoj život, otišla sam u Novi Sad da živim. Završila sam školu, zaposlila se, provela deo svog života u Novom Sadu. U tom svom Novom Sadu volela sam, tamo sam se i udala, zasnovala sam svoju porodicu. Iz tog braka sam rodila dvoje dece, mog sina Branislava. Mogu samo da ga sada pokažem sa slike, jer moj Branislav nije sada pored mene. Moju Jelenu. Oni su bili velika radost ovoj Kunićoj porodici, moje majci koja je ostala sama, otac mi je rano umro. Kuća Kunića je počela ponovo da živi, stala je na noge. Dalje je nastao naš normalan život. Ja sam se radovala svakom danu, svoju sam decu podizala, odhranjivala, svoju majku staru pazila. Sa njom sam njene rane videla, pomagala joj i dalje se upućivala u svoj život normalan. Živela sam u Novom Sadu koju sam neobično volela. Živela sam 27 godina u Novom Sadu da bi ponovo crni oblak se nadvio nad moju sudbinu da ostanem sama sa svojom decom. Ali to je trajalo jedno izvesno vreme. Jedan strašan period moga života gde sam izgubila sve kao konce, ali borila sam se, svoju staru majku sam dodvorila. Ona je umrla u 85. godini života. Ja sam ostala sama, ostala sam bez posla. 2001. godine radila sam u Privrednoj banci. Moj se život sasvim izokrenuo, ostala sam sama, moja su deca otišla svojim putem, hvala Gospodu Bogu, zasnovali su svoje porodice. Ja mogu komotno da kažem i sa ponosom sada da sam rodila dvoje dece, da imam dvoje unučadi, mog Strahinju, bakino jedno oko i moju Aleksandru, drugo bakino oko, za koje baka nastavlja da živi dan današnji i dok sam živa, živeću za, prvo za svoju decu i za svoje unučadi. Ja sam sa sudbina je tako valjda htela, pružio mi je Gospod Bog ruku da me spase, ruku spasenja, poslao mi je Branka Oreščanina, jednu divnu dušu, jednog divnog i ozbiljnog čoveka koji me je podigao, koji mi je pomogao da sve prebrodim, koji me je naveo na jedan nov život, na jedan možda pravi život. Ja se zahvaljujem Gospodu Bogu, zahvaljujem se Branku. Ja sam danas jedna opet srećna žena. Srećna sam majka, masu deca, hvala Gospodu Bogu, živa i zdrava. Za sad imam dva unučeta, valjda će Bog dati
da bude ih i više. Eto, tako je moralo da bude, ja sam otišla u Staru Pazovu da živim. Zasnovala sam novi brak, novi život sa mojim Brankom. Ova kuća Punića je ostala sad prazna. Kako ono kaže se u pesmi, devojka je pupolja kukleti, gde se rodi i odraste, ne može živeti. Pa valjda je stvarno tako, ostaće jedna velika uspomena i spomenik na moju kuću, na moj život, deo mog života koji sam preživela, istina, kažem, koliko radosti, toliko tuge, toliko svega, kao i u svakom životu što bude.